Dragi naši gledaoci, verovali ili ne, slušate i gledate program na srpskom jeziku. Put od samog organizovanja do ove prve emisije bio je dug i nećemo reći mukotrpan, ipak smo uživali. Nadamo se da ćete deliti naše mišljenje i da ćete i vi takođe uživati u našem programu. Ovom prilikom želimo da se zahvalimo kanalu 31 i CTV-u na ustupljenom vremenu i prostoru. Cilj našeg programa je da vas blagovremeno informiše o svim kulturnim i nekim drugim događanjima kako u našoj zajednici, tako i šire u Pertu. U tom smislu očekujemo i vašu punu podršku i saradnju. Što se tiče današnje emisije, prilog krećemo utakmicom Beli Orlovi Srbija Gvelap Kroacija i da podsjetimo, veterani Belih Orlova pobedili su u ovoj finalnoj kup utakmici. Takođe smo snimili nešto od atmosfere sa srpskog posela održanog u Srpskom centru Maddington u organizaciji Srpskog nacionalnog saveza. I na samom kraju, kao poslastica naše prve emisije, za sve one koji su propustili jedinstvenu priliku da vide Bajagu i Čorbu zajedno ovde u Pertu, nešto od atmosfere sa samog koncerta. Ali da ne dužimo više sa pričom, ostavit ćemo vas da uživate. Samom početku bilo je previše nervno. Znao sam da hrvatska ekipa je jako dobra, mada smo i mi dobri, bio sam jako nervozan.
ali kao početka 1-0 opravdio sam, kad su oni postigli izjednjačujući gol, onda me uhvatila neka trema, ali igrači su sretan sam, možda jedan najveći doživljaj u svojih 58 godina, igrajući fudbal 47 godina, prezadovoljan sam. Momci su odigrali dobro, s obzirom da su to sve preko 35 godina, kad ih uporedimo sa mladima, da jako, jako veliki uspeh. Osjećam se kao preporođen. To ti misliš da si zaslužen. Ali dobro, mimo toga, šta dalje? Pa dobro, koje su ti ambicije? Sad si u punoj snazi. Pa ambicije sam imao za našu ligu, međutim morat ću da se dogovorim sa mojim suprugom. Ja ne vjerujem da u mojim godinama može da mi dozvoli jedan takav luksuz da eto, izgubim taj kontrakt mogući i tako dalje. Srbi stvarno zaslužili pobedu u celom svijetu, ne samo na utakmici. Ja završavam se. A što mene boli grlo? A mene što boli grlo? I daj mi kornilo, boli. Ovo je on džobuje na njeg. Uopći ga! A mene što boli grlo? I daj mi kornilo, boli. Bravo! Hajde, davo. Gore od Aljaske do Australije, kad god se sretnemo. Večeras jedno vrlo važno veče za nas Srbe ovdje u zapadnoj Australiji. Održava se, kako smo ga nazvali, sve srpsko po selo. I želja nam je da okupimo ljude i podsjetimo na običaje, na jezik, na tradiciju. I pre svega decu da naučimo, mnogi su se rodili ovdje i ne znaju sve to. Zato imamo i malu izložbu ovdje narodnih radinosti, imamo stihove naših pesnika, čak ćemo govoriti neke vranjanske i niške stihove na tradicionalnom vranjanskom i niškom jeziku, tako da što više približimo ambijent naše predivne Srbije večeras sa ovdje ljudima koji su došli. U ime uprave ja bih želao da pozdravim sve Srbe koji žive u zapadnoj Australiji i da ih pozovem da uvek i rado dođu u ovu srpsku kuću. Ne zaboravite kako miriše bajno naše cveće zavičajno. Dragi su nam sve zemlje sveta, upamtite i reči tuđinske, ali nikad, nikad ne zaboravite slatki reči materinske. Dobrodošli na srpsko poselo. Večeras ćemo se uz muziku i igru, pesmu i šalu da se preselimo bar za ovih nekoliko sati programa u predivne predele naše otadžbine. Večeras ćemo da se vratimo tamo odakle smo odavno otišli, oživjet ćemo stare uspomene, podsjetiti se na neke običaje. Želja nam je bila da u programu zastupimo što više raznih regiona, prema tome kakav smo odziv imali, tako je i ovaj program sastavljen. Ali kako je srpsko poselo tradicionalna manifestacija, mi vas već sada pozivamo da za sljedeće poselo uzmete učešće u prezentaciji vašeg kraja. Pa kad i dođe autobus, šoferi u autobusima gradskog saobraćaja, tako meni u blizine da putnici poležu jedna.
Zdravo svima, ja sam Peđa, vaš domaći segmenta koji će se baviti našom rock muzikom i popularnom kulturom uopšte. Za prvu emisiju pripremili smo intervju sa našim nedeljnim gostima Borom Đorđevićem i Bajagom. Njih dvojicu zaista nije potrebno predstavljati i nadam se samo da ste se lepo probali na koncertu i da ćemo uskoro vidjeti još naših rock grupa. Uživajte! Ovo tebi nije prvi put u Australiji, četvrti put u Australiji i prvi put u Pestovi. Ja se nadam da ćete u budući i češće dolaziti ovde. Dolazimo već iduće godine za olimpijadu iz Sidneja i sigurno nećemo preskočiti u Pestovi. Naročito ako večeras bude uspešno kao što je do sada bilo, jer su bile raspadne sale, što je ovako iznenađujuće, uglavnom su na Rogasa dolazili i tako. Da, tako. Koliko si ploča do sad snimio? To ne znam i sam. To je upravo se završila 14. 15. pretpostavljam. Ljudi sad miksaju bez mene i ja sam strašno zabrinut. Čuo sam da radiš i na mjuziklu za teatar pre koji će se igrati u velikoj sali Sava Centra. Da, pre Australije sam otišao u Crnu Goru i sad gore pravo malte na Australiju. Ne stajem, radim non stop, a u pozorištu radim i na mjuziklu koji se zove Lukas naslovne strane, koji ima otprilike 120 izvođača, što ću jako teško dovesti u Australiju. Tekst je radio Gordan Novakić, režira Miša Vukobratović, razmaj radi Vojkan Borisavljević. A sve što se dešava u... A moj Siže je neki podcast svega i svi songovi, cela muzika je moja. Drago mi je da si došao u Perti i ujedno mi je i drago da će naši ljudi ovde imati i priliku da malo više saznaju o rock'n'roll i pop kulturi urbanih sredina u Jugoslaviji. Upravo kao. Svi upućeni. Da. Jel sve što se dešava, ja sam sirni saznao. Hvala ti na razgovoru i vidimo se večeras. Hvala tebi, vidimo se večeras na koncertu. Bolje da smo pričali posle koncerta. I naravno pre. Ja ću. Onaj period od kad sam svirao Ljubo Šorovi pa do sad, verujem da sam
negde preko 3 miliona posjeta. Pa, slušaj, ovak se držao u Beogradu, pre godine i po dana, tako da računamo ove za vreme bombardovanja i to, koje, ali nego regularne koncerte. Poslije je bio na Trgu Republike, bilo je nekih 80.000 ljudi. Da, inače, u nekim regularnim uslovima, i Riblja Čorba i moja grupa Bajegang su to i punili sve prostore u Beogradu i od Goma omladine do Kralja Sajmišta. Tako da je, sve zavisi od trenutne situacije i od toga, ali u principu 5-6.000 je prosječna posla. Bilo je i 18, bilo je i manje, ali je, to je nekako. Ja se nadam, evo, da ispredne da su bore ja neki pioniri, pa da odnosi drugi da krenu. Najbolja pesma koju sam ikad napisao.
Sportski kulturni klub Srbija u 21. vek ulazi sa 21-godišnjicom postojanja. O samom klubu saznaćete nešto više u nekoj od naših narednih emisija, a ovom prilikom želimo da naglasimo da je ovaj klub ujedno i inicijator osnivanja našeg malog producentskog tima.